I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Kao što ste videli u samom naslovu, danas ćemo da otvorimo jedan zanimljivi paket od Fnatic u pitanju Mystery Box, kao što možete vidjeti ovdje za one koji ne znaju, a mislim da već verovatno svi znaju ko je i šta je Fnatic u pitanju, jedan od najboljih timova u e-sportu, imaju CSGO team, LOL team itd. itd. Sada da ne napravim sve, mislim da verovatno već svi znate ko su i šta su, tako da imamo ovdje jedan mystery box od njih, ne znam šta se nalazi unutra, pa sam hteo jeli da zajedno otvorimo, čisto da vidimo, odnosno da snim klip i da zajedno vidimo šta sam ja to zapravo dobio u ovom paketu. Kao što možete vidjeti, kutija je poprilično velika, tako da kontam da ima, mislim, pomera se nešto unutra, kontam da ima nekih zanimljivih stvari, tako da ću ja sada da uzem ovaj knife, pa da polako otvorim ovo, nadam se samo da neću nešto preseći što ne bih trebao. Ok, ok, ima još i ovo, kako su ga izlepili, su ga baš sa svih strana, što bi se reklo. Ok, ovu stranu sam otvorio, odnosno isekao, ok, mislim da sam sada rešio i drugu, tako da ajde da vidimo, ne znam i dalje šta ima unutra. Ima ovaj papir, tako da time ću se pozabaviti kasnije. Ok, šta je ovo? Dobio sam ovaj neki karton, da li tu ima nešto unutra, nemam pojma, otvorit ćemo kasnije. Dobio sam ovo nešto. E sad, šta je ovo? Naranđasto je, otvorit ćemo također. Sad će ovo da pomerim. Dobio sam ovdje je prljavo nešto. Da, malo je prljavo. Mislim da je ovo onaj magnet što ide na frižider. Ovo je cool. E sad ovdje. Nice! U pitanju je Clutch 2. Nadam se da se vidi. Gaming mouse, odnosno gamerski miš, kako god. Baš Fnatic edition, što bi se reklo. Otvorit ćemo i to čisto da vidimo kako izgleda. Ovo je za sada definitivno, verujem, najvrednija stvar. Pomerit ću ga ovamo. I ima još nešto. Sad ćemo da vidimo šta je šta ovdje. Dobio sam i neki privezak. Keyring, ovo je, aj baš da vidimo. Ovo je neki metalni privezak, ovog ću definitivno staviti na ključe, ovo mi se sviđa. Ovo je teško baš. Ovo mi se baš sviđa, aj probat ću da isfokusiram. Samo da vidim na koju stranu, na ovu stranu, evo ga. Fnatic ovde i ovde sa druge strane piše Always Fnatic, ovo baš dobro izgleda. E sad treba vratiti fokus na ovu stranu. Ok, ovo mi se sviđa. Verovatno ne vredi nešto puno, ali dobro. Zanimljiv detalj. Dalje, dobio sam, kao što sam rekao, ovo. Ajde, sad ću opet da radim fokus na sve. Ovo je kao metalno, ali mislim da ima neki glossy finish preko. Izgleda cool onako, šta znam, definitivno ću staviti na frižider. Ok, to su dve male stvari. E sad, dobio sam ovu jednu kutiju, dobio sam ovo i onda imam miš i ovo naranđasto. Aj, prvo ću da vidim šta je u ovoj beloj. Ovo piše, ovo izgleda šolja, pošto na ovom papiru piše Ceramic Mug, što bi trebalo da bude šolja. E sad, pitanje ću joj
ćemo uspjeti da izvadim, a da ne pocepam sve živo, mislim da neću uspjeti. Ok, uspjet ću ipak. Bacimo ovo da mi još ne ispadne. U, ovo da je cool. Ima još malo, delo je cool. Ovo mi se, ima malo ovog stiropora. Crna fnatik šolja, sviđa mi se onako, šta znam, crna je, ono prvi put imam skroz crnu šolju, definitivno ću je koristiti kada budem pio neku kafu, čaj ili nešto. E, ovo me interesuje, ne znam da li ovdje unutra ima nešto, ili je, ima nešto, ovo su ovdje neki posteri, pa ćemo da vidimo. Ok. Da, u pitanje Fnatic poster. E sad, ovo bi bilo cool da se urami, što ću vjerovatno i uraditi. Isto piše Always Fnatic. Nadam se da se vidi. Ima tu neke šare u pozadini. Mislim, logo i kao... Ovo je sa nekog eventa, mislim da je u pitanju LOL, koliko ovdje vidim po ovim detaljima. Sad, to je onako... Slabo se vidi, ali ne znam koliko se vidi na kameri, ali ja ga slabo vidim. E, ovo mi interesuje. Fnatic Fan Flag. Ok, ovo je izgleda zastava. Ovo je izgleda zastava i ovo delo je ogromno. Sad ću ja da probam da ovo... Gledaj koliko je ovo čak. Ne mogu ni da raširam. Ja ne znam koliko, bukvalno mogu je koristiti kao green screen. Ne vjerujem da piše koje su dimenzije ovoga. Da, definitivno ne piše. Ovdje ima jedno, pa koliko ovdje možda ima, metar, metar 20, a ovdje sigurno ima, pa ima jedno, ima sigurno metar sa metar, 60, tako nešto. Uglavnom velika je. Ok, mislim da odada otprilike možete da vidite koliko otprilike. Ovu stolicu bukvalno ne mogu da pomerim, ali mislim da možete otprilike da vidite kolika je sama ova zastava. Kao što sam rekao, znači negde ima 1,60 m sa metar nešto sigurno, pošto koliko vidim ne piše nigde. Jedina stvar koja mi se ne sviđa jeste to što ovaj print, odnosno ova naranđasta boja i ovaj logo se nalaze samo sa jedne strane, tako da faktički ovo služi ono samo da stoji na jednom mjestu, faktički ono ovako okrenuta, ali dobro, ni to nije loše, što bi se reklo, tako da ćemo to da stavimo sa strane i ostao je this bad boy, što bi se reklo. Što je vjerovatno najvrednija stvar ovdje, ne znam koliko ovo košta. Sigurno nekih 50-60 euro, možda i više. Dertemin, bla bla bla. Tako da, ajde da otvorimo da vidim kako ovo čudo izgleda. Iskreno, da budem, nije loše. Odnosno, sviđa mi se šta sam dobio. Mislio sam da ću dobiti neki dres. Pošto imam... ono kao trenericu Dux, kako se to već zove, i konto sam da ću dobiti neki dres, ali nema veze. Ja sam zadovoljan i sam mišljen sam da vidim kako se aha, ovako se otvara. Čekaj da vidim, ovdje je nešto reckless. It's a tough road to the top, you need to trust your equipment no matter what, for this reason Scratch 2 is my mouse of choice. Okej. Dakle, to su kao... ovdje ima još nešto. To su kao reči Reklesa. Ko ne zna ko je Rekles, neka mi se ne obraća. Šalim se, naravno. E, sad da vidim ovdje, u ovom gornjem delu. I'm more than a logo. Ovdje ima neka kutijica. Sad ću da vidim
Šta se... Uuu, nice! Dobio sam stikere. I dobio sam upustvo, ali ovaj stiker mi se jako sviđa. Ovaj glossy, čekaj da... Da udarim fokus. Da mi ne ispadne ovo. Evo ga. Ovaj mi se jako sviđa, mada ni ova dva nisu loša. Ali ovaj mi se sviđa baš zbog tog kao glossy efekta, kako već hoćete da nazovete. Ok, nije loše. Da ja ovo vratim na mesto, pošto me onaj guide trenutno ne interesuje, to ću ja pogledati kasnije, da stavim ovo sa strane. I tu je zapravo sam miš, koji, šta znam, ono, uuu, nice. Ovo izgleda odlično, čekaj da, moram opet ovaj fokus da zezam, samo malo na ovu stranu. Da bi se koliko toliko videlo, evo ovako iz ovih nekih perspektiva, također naranđasto na dnu piše Fnatic i kao što možete vidjeti ogroman ovaj, kako se to zove, te podloške na kojima stoji sam miš. E sad da li ispod ovog ima nešto, nema pojma, uglavnom kabel je... Ovo je gumirani plastični, kako već, i također ima tu neke Fnatic oznakice, ne znam koliko se vidi, ali miš kao miš izgleda stvarno odlično. I ovdje ima kao neke tačkice, sad to sigurno neću moći da... Sorry, možda ću moći da isfokusiram. E, moći ću izgleda. Nadam se da se vidi, evo da, da se vidi kad malo pod svetlom. Ima te kao neke tačkice. Kako bi sprečio proklizavanje. E, ispalo ovo sve iz vrećice, čekaj da vratim. Tako da neću ja tu sad nešto previše da lupetam, pošto ne znam ništa o tome. Naravno, jer u pitanju je mystery box, nisam znao ni šta ću dobiti. Vratit ću ovo sve kako je bilo. Kasnije. Tako da eto, to je manje, ja sam van fokusa, pa što ne govorite. Čekaj, sad ćemo da ga vratimo. Tu negdje. Ok, tako da to je manje više to što se tiče ovog mystery boxa ili kako već hoćete da ga nazovete. Ako neko od vas želi da uzme to, imate na Fnatic sajtu, pa eto, možda ćete imati malo više sreće nego ja. Dakle, šta smo dobili? Dobili smo onaj privezak, dobili smo onaj magnet, dobili smo poster. Dobili smo zastavu i dobili smo miš, tako da iskren da budem, i da, šolju, da ne zaborim šolju. Tako da eto, ja sam zadovoljen, ništa, ja se nadam da ste vi uživali, bilo bi super ako bi mogao malo češće da radim neke ovakve klipove poput ovih neki mystery boxa i slično. Tako da ako biste želeli to da vidite, napišite dole u komentarima, naravno bacite neki like na ovaj klip i napišite mi slabo na koji su vaši omiljeni e-sport timovi, da tako kažem, za koga navijate, da li gledate LOL, CSGO, Dotu, šta god gledate, napišite mi koji su ovom omiljeni timovi, tako da ništa, mi se vidimo u nekom od narednih klipova i do tada, adios.